Hello everyone. Zdravo svima. Evo mene ponovo sa drugačijom prezentacijom u vezi sa dijetom koju moramo da koristimo kod poremećaja sa autističkog spektra. Voleo bih da počnem sa razumevanjem autizma i klasičnim pristupom. Kao što možete vidjeti ovde, na vrhu ovog ledenog bregena, koji možemo vidjeti iznad mora, većinom su znakovi i simptomi. I mi možemo pristupiti samo nekim tim delom problema autizmu. Ipak, postoji čak više 90% dela koje ne znamo koji je ispod mora, koji su uzroci. Tako da ću pokušati da spojim sve ove aspekte zajedno sa novim pristupom koji ćemo nazvati biomedički pristup. Ovaj pristup vam donosi posebne terapije što se tiče ponašanja i obrazovanja, što se tiče dijete, genetike, što se tiče zapaljenja kod terapije digestacije, kod degustacije, što se tiče problema sredine. Sve moramo da spojimo da bismo mogli da imamo bolje razumevanje autizma. Hajde da pričamo o tome kako se ovo dešava. Sa dijetom koja je bogata sa ugljenim hidratima i poboljšanom hranom, a koja je loša u probioticima, to je jedan razlog da se ponaša, da se dešava ovaj simptom. Takođe, drugi su toksični teški metali, druge hemikalije i fizički tiksoni. Takođe, imamo i antibiotike i bacile kao jedan poslednji uzrok, što možemo da uzmemo kao početak ovog problema. Ono što oni rade, to je da prave prekid crevne flore, poput uvećanih problema sa ishranom, smanjene neurotransmitere u crevu, povećane toksine patogenskih mikroorganizama i povećane zapaljenja, smanjenje sinteze vitamina. Sljedeći korak je usvajanje, to jest omogućavanje da se dovoljno vari hrana i toksini i karcigoni unutar, to jest kroz krv. Na kraju imamo povećani autoimun odgovor, povećane zapaljenje, oštećenje organa koje se dovelo do toksina. I na kraju imamo pojavljivanje autoimunskih, zapaljenskih, alergija, neuropsihijatrijskih i ostalih degenerativnih bolesti. Ono što imamo kao biohemijska posljedica u ASD-u su oštećena detoksifikacija, smanjenje antioksidanata, oksidativni stres, smanjenje minerala, mitohondrijalna disfunkcija, gastroenterološka disfunkcija, hronična moždana krvna barijera, disfunkcija moždano krvne barijere i neregulacija imunog sistema. Mnogi slučajevi ASD-a danas su sekundarni u odnosu na slučaje zapaljenje moždanog i crevnog trakta. Ono što sam ja uradio da bih razumela što se dešava iznutra jeste što sam radio metabolitički testing, što se zove jedan vid testiranja u dijagnozi. Proverio sam sa antioksidantima, B vitaminima koji su veoma bitni za neurološki sistem, za obnovu neuroloških sistema. Takođe sam proverio antiminerale, pogotovo antioksidantske marijale. Proverio sam za probiotike i enzime probiotičke takođe. Kao što možete ovde vidjeti, proverili smo markere loše apsorpcije, to je mala apsorpcije, koje dovode do loše apsorpcije u crevu i takođe kapaciteta apsorpcije. Ono što su ovde uzroci su
bakterije, kvasac i možemo da razumemo iz nekih markera. Na primjer ovde postoji puno kandide sa povećanjem nivoa arabista. Sa ovim rezultatima možemo da imamo neku ideju u vezi sa neuroprenosivim dijelovima. Ovde možemo vidjeti neurotoksični kapacitet koji također može da utiče na jetru i na bubrege. S ovim rezultatima je lako, ovi rezultati su lako rade, možete samo da uzmete uzorak urina i posebno sada povodom restrikcija pod COVID-om nije baš dobra ideja da idete u laboratoriju, ali možete da odnesete uzorak urina u laboratoriju. I samim time nećete imati nikakav dodir sa osobom koje su zaražene od COVID-a. Za početak, ovo je najbolji test po mom mišljenju i ovo preporučujem svima. Preporučujem svima svoj deci koji imaju problem sa autizmom da ovo urade za početak. Istorija iz ove dijete zavisi od različitih godina i menja se tokom godina, ali posebno u posljednjih 50 do 100 godina povećava se unos neprirodne hrane i aditiva poput masti, zasićenih masti, poput margarina, poput ceđenog ulja, kao suncokretovog ulja i kukuruzovog ulja, koji dovodi do smanjenja u svežem unosu voća i povrća. Naša struktura gena nema i kao sljedeće hemijske reakcije nema potpunu sposobnost da se suoči sa ovom neprirodnom hranom. Ovaj nesklad između gena i hrane dovodi do ekstremnih kroničnih bolesti i povećanje istih poput gojaznosti, dijabetisa, hipertenzije, šloga, raka, čira, astme i slično. Ovde možemo vidjeti primjere tradicionalne dijete koje smo imali prethodnih 10.000 godina sa niskim glicemičkim indeksom, ali sa druge strane ovde imamo visoki glicemički indeks. Ovde možemo vidjeti dijetu koju moramo da radimo, to jest koju smo imali prvobitno, a ovde što trenutno radimo je potpuno suprotno od onoga što bi trebalo da radimo. Poput životinjske masti. Umjesto životinjske masti sada koristimo povrćne. Umjesto niske omega-6 ili omega-6 odnosa koristimo visoku omega-6 ili omega-3 odnos. Umjesto prirodne hrane bez aditiva koristimo aditive. Umjesto nerafinisane soli koristimo rafinisanu sol. U prošlosti smo veoma sporo kuvali, a sada spremamo hranu veoma brzo, poput koristimo mikrotalasno. Koristili smo također i prirodno seme, a sada koristimo hibridno seme, koji smo dobili poput genetske modifikacije. Sada koristimo također i dizel ulje. Nije isto, ali naš motor je isti. Šta moramo da radimo? Delovi hrane, to jest hranu koju unosimo, imaju glavnu ulogu glavni udel u razvoju u autizmu. Dakle, imamo ishranu bez glutena, bez kaseina i bez soje. I onda se preporučuje da bi se ispravio taj imbalans u opijodima koji se vidi u oko 80% ove dece. Zato deca kažu da je baka najbolje znala. Autističari nemaju dovoljno stomačnog enzima koji normalno može da razloži proteine iz mleka i drugih
žitarica. Ovo dozvoljava hrani koja nije dovoljno svarena da putuje do stomaka i kroz creva. U normalnim slučajevima protein se razlaže dalje do aminokiselina u digestivnom sistemu, ali kod autistične dece gluten, kasein i soja se dalje pretvaraju u peptitide koji se zovu kazomorfin i glijedomorfin. Time, ako primenimo ovu dijetu, ovi proteini neće biti apsorbovani i neće moći da napravi kakvu štetu. Primetilo se da zatvor, dijareja i čak i ponašanje koje nanosi same rane, to jest ponašanje gde deca nanose sama sebi rane, se smanjila time što smo samo uklonili soju, gluten i kasein iz dijete deteta. Tretmani su korisniji kada se koristi detoksifikacija i hiperbarična oksigenikacija, to je terapija hiperbaričnom komorom. Primenjivanjem glutena, znači dijete bez glutena, soje i mlečnih proizvoda, deca su imale veoma pozitivnu reakciju na ovo. Dakle, krave i ovce, to je njihovo mleko, sadrži kasein od A1 95% i ovo može dalje da se razdvaja na peptide koji se nazovu kazomorfini, ali kozje mleko sadrži kasein A2 u količini 95%, dok mleko od kamile, konja i magarca je isto kao kravlje mleko. Ljudsko mleko sadrži kasein A2 u količini 98%, a kasein A1 u količini manje od toga. Tako da preporučujem to gozje mleko autističkoj deci. Kao što možemo ovde videti, postoji razlika između životinja u količini kaseina i A1 i životinja koje ih imaju u procentima. Naprimjer, evo vidimo da ovce imaju 95% u odnosu na krave i koze, tako da je više preporučljivo. Dakle, ono što možemo vidjeti kod soje je da nije toliko zdravo kao što je pre bilo. Smanjuje protein, to jest vredivanje proteina i upijanje kalcijuma, gvožđa i cinka. Poboljšava sintezu tiroidnih hormona. Može dovodi do preuranjenog puberteta, nepravilnosti u menstruaciji i steriliteta. Može dovesti do smanjenja vitamina D, do osteoporoze, do lošeg varenja, do lošeg imuniteta, do demencije, raka i miokardijalnih bolesti. 3 to 6 months. Radili smo, dakle, jednu proveru promene ishrane tokom 3 do 6 meseci i preporučili smo to roditeljima i posle 2 meseca su mi rekli nije se ništa promenilo, ali ja sam im rekao to nije dovoljno, mora da prođe više od 6 meseci, pa čak i godinu dana da biste videli neke rezultate, jer creva se ne zaceljuju dovoljno brzo i ne mogu to da urade za 2 meseca. Tako da ako želite da imate dobre rezultate od režima ishrana koji ne sadrži kazein, gluten i soju, takođe morate da izbacite i šećer, jer on se ponaša kao otrov i povećava broj bakterija u crevnom sistemu i samim time oštećuje i smanjuje creva i smanjuje broj pozitivnih bakterija. Znači, da biste ispravili taj sistem ishrane, treba da izbacite šećere i rafinisanu hranu, prerađenu hranu, skrob, a da dodajete dosta proteina, dosta vlakana, dosta dobrih masti, takozvanu plavu hranu, beli luk, fermentisanu hranu, kurkumu i da povećate prisustvo antioksidanata i određene vrste povrća. Znači, izbegnite šećer, to mora da bude prvi korak za vas ako želite da vidite neke rezultate ovog režima ishrane.
rafinirani šećer, uključujući fruktozu i hrana koja sadrži prerađeni šećer kao što su džemovi, marmelade, kolači, keksevi, a i takođe sladoledi i Coca-Cola i druga pića koja sadrže koja su gazirana i sadrže šećer su zabranjena. Znači, takođe ni kukuruzni sirup i fruktoza iz brown šećera, žutog šećera i drugi zaslađivači nisu dobre alternative. Med je prirodan i, recimo, ako uzmete 1 do 2 kašike dnevno, to je vrlo zdravo, ali neprirodni med koji je pravljen iz rafiniranog šećera je zabranjen, tako da onaj med koji kupujete morate da proverite da je on prirodnog porekla. Morate da izbacite ovu brzu hranu, prerađenu hranu iz upotrebe, a organska hrana je naravno najbolja. Ono što vidite ovde možda nije ono čemu se nadate. Čemu ste se nadali, evo vidite ovde recimo jaje na oko i pomfrit, ali to u stvari nije to, ovo su jabuke s desne strane, ovo je kajsija, a i jogurt okolo. Budite, dakle, oprezni šta zaista kupujete i čime hranite svoje dete. Takođe, izbacite eksitotoksine, dakle one koje dovode do povećane aktivnosti, hiperaktivnosti kao kafein, kao žute i crvene boje za hranu, nutrozaslađivači, nitrate, sulfate, glutamate i sve druge konzervanse. Sad, kad je u pitanju pržena hrana, ona naravno škodi ljudskim ćelijama i ako morate da koristite masti, onda tu koristite buter ili lešnikovo ulje. Da biste smanjili loše efekte pržene hrane, koristite druge mogućnosti koje su vam na raspolaganju. Najveći broj brze hrane sadrži konzervanse, to su, dakle, recimo prženi krompir iz iz McDonald'sa, s desne strane ovo što pravite kod kuće, ali posle 15 dana pogledajte kako izgledaju vaši krompirići koje ste pravili kod kuće, a s desne strane nema toliko buđi zato što je njima dodati su im konzervansi u tu brzu hranu. Dosta treba piti pročišćenje, filtrirane vode, izvorske vode po mogućstvu i to nekih 6 do 8 čaša vode dnevno. Možete da popijete vodu pola sata pre ili posle obroka i takođe treba da popijete, bilo bi dobro u stvari da popijete čašu 2 vode pre odlaska na spavanje. Znači, ograničite unos fenola, ne kažem da ih izbacite potpuno, ali crvene jabuke, crno grožđe i jagode sve sadrže fenole, ali to može da dovede do hiperaktivnosti, nervoze, a ponekad čak i da bude okidač za epileptične napade. Pa znači, umesto crvenog voća možete ili crno grožđe, možete da uzmete belo grožđe ili žute jabuke i da smanjite količinu drugog crvenog voća, ali nemojte ga potpuno izbegavati jer nam je i dalje potrebno da unosimo i te sastojke jer oni sadrže antioksidante. Takođe ograničite izvore bakra kao čokolada, kao morski proizvodi, jer i čokolada sadrži određenu količinu bakra. Kada je u pitanju stil spremanja hrane, on je takođe bitan jer u prošlosti smo obično kuvali sporo, i treba sporo kuvati hranu u svojoj sopstvenoj tečnosti. Znači da ako
pored tradicionalnog kuvanja, možete koristiti turbo pećnice i to će sprečiti gubitak hranljivih sastojaka. Brzo kuvanje kao mikrotalasna pećnica može da dovede do gubitka hranljivih sastojaka i takođe da dovede do pojave kancera. Nikad nemojte stavljati hranu u mikrotalasnu pećnicu koja je obavijena plastikom ili stiroporom, nemojte konzumirati smrznute proizvode ili konzervirane proizvode, osim ako ste ih vi sami napravili kod kuće. Ako to ste pravili nešto kod kuće, to možete da jedete. Takođe, nemojte morske plodove jesti, jer one sadrži dosta toksina, posebno u Sredozemnom moru, Egejskom moru, Crnom moru i Crvenom moru. Iranski zaliv takođe, sve ta mora su prilično zagađena, Atlantik je nešto malo bolji, Pacifik je još bolji, ali ne možemo da do te ribe tek tako dođemo koja je plivala u tim morima. Znači, izbegnite ribu ili morske proizvode, koristite riblje ulje, ono dosta sadrži omega-3 masne kiseline. Od detinjstva do odraslog stanja svako ljudsko biće bi trebalo da konzumira riblje ulje. A u hroničnim bolestima, u slučaju hroničnih bolesti, doza može da se poveća do 2000, čak i 4000 mg dnevno, ali naravno pod kontrolom vašeg lekara. Ulje koje sadrži zasićene masti, te masti neće vas ugojiti, jer to je ulje koje mora da se koristi, ali sa određenom pažnjom. Takođe, učestalost obroka morate da pazite. Na početku ovog načina ishrane morate da češće jedete da biste izbjegli hipoglicemiju i treba navići vaše lučenje insulina i to traje neke nedelju, dve, tako što ćete 3 puta dnevno jesti, a deca 4-5 puta dnevno, ali koristite, počnite obroke tako što ćete dosta dugo žvakati, povrće, na primjer. Dobre masti uvedite kao što je maslinovo ulje, to je savršeno ulje, ima dosta monozasićenih masti, i naravno pravo maslinovo ulje, ako ga stavite u frižider, ono će se smrznuti, a devičansko maslinovo ulje je još bolje, naravno. Imate i ono koje se pravi pod vrućom presom, koje nije tako dobro kao ovo koje se radi pod hladnom presom. I zato mi uvek kažemo, samo prirodno maslinovo ulje je dobro za nos, a možete koristiti laneno ili kokosovo ulje kao alternative za maslinovo. Sad, kad su to hidrogenisane i transmasti, masti iz semena, kao što je to semen suncokreta, soje, kukuruza, ima polinezasićene masti koje imaju dosta omega-6 u sebi. Oni mogu da poremete odnos omega-6 i omega-3 u korist omega-6 i takođe imaju degenerativne transmasti i slobodne radikale koji imaju poguban uticaj po ljudski organizam. Takođe, kupujte organsko meso i jaja, koliko god je to moguće, koje ne sadrže hormone, koje ne sadrže antibiotike. Crveno meso ne treba previše kuvati i ne treba da bude oslobođeno od sve masti, jer te masti su takođe jako bitne za neurološki sistem, posebno za decu mlađe od 12 godina. Sad, najbolji izvor proteina, kvalitetnih proteina su jaja i vi znate da jaja sadrže dovoljno minerala, vitamina, aminokiselina, proteina, transmasti, sve u jajetu je dobro i to je možda najbolji proizvod na svetu koji možemo da koristimo, jer iz jaja možemo da
može da se rodi novo pile. Tako da je ono smišljeno je jaje da bi sadržalo sve dobre stvari i koje mogu da održavaju život i takođe ljudski život. Moramo da se ponašamo kao mravi i možda ako bi bili onako dosledni kao mravi i da vidite na šta mravi idu i da nađemo pravi način čime da se hranimo. Pogledajte kako su se ovde u margarinu, skoro nikog nema, jer to je margarin, ovo je light margarin, dakle, a ovo je prirodni buter na koji su mravi pogotovo navalili, kao što vidite. One su mnogo pametniji od nas, više znaju od nas. Evo vam ovde slika, jedan primer u stvari, da vam pokažem kako to i daje efekte u bilo kom uzrastu. Ovaj mladić je imao 27 godina pre nego što je prešao na ovaj režim ishrane i imao je malu podršku helacije jer je imao veliku količinu olova koja se pokazala na testovima. A posle 4 meseca ove helacije i 10 meseci režima ishrane, količina teških metala je se smanjila, ali samo posle 10 meseci novog režima ishrane. Vidite izraz lica, ovde ne postoji vizualni kontakt, a posle promene načina ishrane počeo je da stvara vizualni kontakt sa ljudima. Samo posle 10 meseci promene režima ishrane i to po prvi put u svom životu. On je ovde bio kao, da kažemo, neka light osoba koji prosto nije ulazio ima je manje od 40 kilograma, a ovde je se ugojio od nekih dodatnih 13 kilograma za samo 10 meseci i samim time trpeo je i bolove u stomaku, sada nema bolove u stomaku, udarao je se u glavu, često 25 godina je to radio i njegova lobanja je bila zbog toga i izmenjena zbog tih udaraca u glavu. Ono što, dakle, mogu da vam kažem je da ne postoji zaista konsenzus kada je u pitanju sama ishrana. Neki, vidite ovde u primjeru, neki vam kažu vi ste ono što jedite, neki vam kažu niste baš sve ono što jedete, a neki vam kažu vi niste ono što jedete. Tako da se nadam da ćemo se u sledećih 10 godina možda uspeti da sporazumemo, ali ovde vidite sliku kako se ljudi dogovaraju šta da jedu. Ovo sam ja, tu je predsednik Instituta za istraživanje autizma, imate Paula Šatoka, gospodin Edelson, David Geslak iz Sjedinjenih Država, koji je radio vežbe vezivanja sa autizmom, i ovde je gospođa Young, koja je takođe profesionalac iz Sjedinjenih Država u oblasti obrazovanja. Mi smo svi seli da večeramo i svi smo jeli istu stvar. I naravno, odluka je krajnja na vama. Ako jedete ovo što ima s leve strane, tako ćete izgledati. Ako jedete ono s desne strane, vi ćete izgledati ovako. Pa sad vi odlučite. Vi ste ti koji odlučujete, a sad kao neki zaključak koji bih mogao da vam dam je, nije uvek sve ovako da možete ceo svet da držite u rukama, ali ovo su reči Bernarda Rimnanta iz Instituta za istraživanje autizma u Sjedinjenim Državama. Ovo su njegove reči. On je rekao da je autizam izlečiv, da tretman je podešen konkretno za tu osobu
i vrlo često se dosta toga postigne, vraćanje unazad postoji i vrlo često se dešava, ali nikad nije kasno. Možete u bilo kom uzrastu da počnete da radite nešto za vaše dete i da mu barem ne pogoršavate situaciju nego kakva je bila. Samo prosto uklonite šećere, brzu hranu, konzervanse iz ishrane vašeg deteta, a zamenite je probioticima zbog dobre crevne flore, zbog enzima, nutrijenata i takođe bitnih masnih kiselina i popravite ga sa nekim prirodnim protivgljivičnim, antiviralnim, antibakterijalnim sredstvima, imunoterapijom, detoksifikacijom, helacijom, kao što smo rekli, pa kao što ste čuli u prezentaciji od jutros, detoksifikacija je takođe jako bitna. Vrlo često se desi da je to potrebno da se izbace teški metali koje nose u organizmu i helacija takođe je nešto što za nju postoji zaista vrlo retko potreba. Ja nisam uradio helaciju nijednom detetu u poslednjih 15 godina, a terapija hiperbaričnom komerom je pomogla deci na 150 različitih načina. Evo, vraćamo se ponovo ovde na intenzitet simptoma, intenzitet tretmana, to jest lečenja. Sve to, naravno, zavisi jedno od drugog. Tretman zavisi od simptoma. Mi, naravno, počnemo tako što ćemo raditi obrazovnu i behavioralnu terapiju, onda kontrolišemo okolinu u kojoj dete živi, onda menjamo način ishrane, izbacujemo šećere, dodajemo hranljive sastojke i radimo metaboličku analizu tog deteta. Videli smo rezultate procenata dobrih i loših bakterija i ovde naravno ćete pomoći i gastrointestinalnom sistemu, rešavamo imune probleme, upale u crevnom sistemu i mozgu. Takođe promovišemo prirodnu detoksifikaciju jetre i enzime. Dakle, povećavamo broj antioksidanata, enzima koje vrše antioksidaciju, onda radimo farmaceutska helacija, drugi lekovi su možda poslednji resurs kojima ćemo da pribegnemo, ali takođe to postoji u proceduri i na kraju dolazi i terapija kiseonikom u hiperbaričnoj komori je možda prvi sprat, temelj te cele strukture. Eto, toliko od mene. Ja sam predsednik i medicinski direktor Instituta za medicinski autizam. Ja sam radio nuklearnu ja sam specijalista iz nuklearne medicine, ali takođe sam se bavio i psihijatrijom i mnogi ljudi ne znaju, ali ja sam isto tako roditelj, ja sam se bavio nuklearnom medicinom pre 25 godina, onda kad se moje dete rodilo 99. godine, susreo sam se tada sa autizmom, tačnije 2001. godine i ja sam počeo da istražujem šta po tom pitanju može da se uradi. Isto tako, postoje tu isti neki koraci sa klasičnog pristupa i vidim da se mnogo toga nije promenilo i pokušavam da promenim pristup na Institutu u Americi za istraživanje autizma i takođe u Institutu za decu sa specijalnim potrebama i Američkom koledžu za napretke u medicini, da se više time pozabave. Već radimo na tome pre nekih 4-5 godina i postao sam stručnjak za razgovore na ovu temu i pokušavam na sve načine, na bilo kom mestu, bilo koje vreme i gde god me pozovu. Mi smo grupa volontera u ovom institutu i sad nas ima više od 70 naučnika u ovoj grupi. Tako da kad vam je potrebno
više obučenih ljudi u vašoj okolini, možete da ih primorate da nauče nešto od nas, pa da nas pozovu. Ako nas pozovete, mi ćemo svakako doći, mi ćemo doći u bilo koji grad, bilo koju zemlju, da podelimo naše iskustvo sa mladim ljudima. Mi naravno starimo, tako da neki mladi ljudi moraju da budu obučeni, da dođu da nas zamene. I oni će se starati o našoj deci, tako da zbog toga i držimo ovakve konferencije i mi smo na Balkanu i zbog toga smo i počeli sa Balkanom. Prvi put se to desilo u Aleksandropoliju, pa bila je ideja da to pretvorimo u balkansku konferenciju, pa smo posle toga otišli u Prištinu, pa u Izmir, sad smo u Beogradu, a četvrta konferencija, Međunarodna balkanska konferencija o autizmu će biti u Tirani 2. i 3. aprila sledeće godine, na dan posvećen autizmu, i to će biti, ti svi događaji će biti deo ovog sastanka. A tu je na 5. mestu, 5. konferencija će biti u Tuzli u Bosni i Hercegovine i domaćin nam je Univerzitet iz Tuzle, Bosna i Hercegovina, i pokušat ćemo da obe konferencije učinimo da jedan dan se sretnemo licem u lice, a drugi dan online, pa ako nam pođe za rukom, da 2 dana provedemo svi zajedno, to bi bilo još i najbolje, ali niko ne zna šta će se desiti u sledećih godinu dana, jer ne možemo da kontrolišemo kakve će restrikcije biti nametnute u različitim zemljama. Pa smo odlučili da konferencija bude hibridna, znači i online i licem u lice. Eto, zahvaljujem vam što ste me saslušali i hvala svima na učešću. Hello. Zdravo. Zdravoce. Ovo je bila zaista sjajna prezentacija. Ono o čemu si ti pričao je ono čime se ja bavim svakog dana, posebno u vezi sa dijetom. Ovo ono što stalno predlažemo, da uklonimo bilo kakvu lošu hranu svakom detetu, čak i ako nije autistično, čak i ako nije na spektru. Inače, ono sa čime se obično susrećemo je da ova deca imaju veoma mali izbor hrane, zato što ta deca vole da jedu svaki dan istu hranu. Tako da jedno pitanje je kako možemo da pređemo sa te dijete na tu dijetu bez glutena za dete koje je naviknuto da jede svaki dan makarone, da svaki dan pije mleko. Kako da to učinimo? Dakle, u delu Balkana nije lako da se održi dijeta zbog tradicije i razumevanja. Zato što su deca roditeljima žele i oni su sve. Ono što kažu oni, majka to želi da učini, da ispuni, ali potpuno je drugačije u servernim zemljama. Kada majka kaže ne, to zaista znači ne. I dete nikad ne traži više isto. Ali na Balkanu ne znači možda. I ovo možda može da se promeni u da sa poljupcem. Da, to jeste problem. Iz mog iskustva uvek savetujem roditelje da zaista budu posvećeni. Nekada je potrebno 2 ili 3 nedelje da to zaista urade, ali ne morate odmah to da uradite. Treba uvek da pokušavate, postoji mnogo alternativa, poput paste bez glutena. Možete da koristite alternative i dete će polako to da usvoji u jednom trenutku.
Možda postoji i neki senzorni problem u vezi, to jest čulni problem u vezi sa tom hranom. Milka, moramo objasniti ljudima da postoji dve vrste genetike u svetu. Jedna je ona koja može da digestuje, da svari enzime 2, a druga je enzim 1, a druga je koja može da svari enzim 2. Jedna je, znači, saksonska, nemačka genetika i ona može da kazein 1 da svari. To je taj veliki protein, to je kazein 1. Ali sve druge, posebno neki severni Slovenci mogu, ali ipak južni, kao na Balkanu, Grci, španski ljudi, Arapi, Indijci, Turci i svih drugih delova sveta. Sve te osobe mogu da svare samo kazeina 2, što je mali protein. Dakle, njima savjetujem da ne prave dijetu ako prave pogrešnu dijetu, već pravite pravu dijetu koja vama odgovara, koja će vama prijati. Idite u muzeje u vašim zemljama, vidjet ćete brojke koza i slika na kamenjima. Niste imali u prošlosti krave pre 500.000 godina. Pre 500 godina nisu imali ni tada ovce, one su došle sa severa. I pitanje je zašto su mogli tada da stvore tada, da svare to mleko, zato što su im postojale mutacije. Bile promjene u boji, ljudi sa severa su drugačiji, oni su svetlije boje, imaju svetlu kožu, kao što je i Hitler rekao. Sad se šelim sa njima i govorim da su oni mutanti, a da smo mi ljudi. Mi smo ljudi, oni su mutanti. Tako da vi bi trebalo da svarite te neke mlečne proizvode, ali zanimljivo je to što više naučnih radova dolazi sa njihove strane, ali oni stalno savjetuju da treba da pijemo mleko, ipak ne govore koje mleko mi treba da pijemo u našoj zemlji. Možemo kod nas da nađemo kozje mleko, ali ne na tržištu i to je problem. Već 5 godina se borim da u Turskoj možemo da nađemo kozje mleko na tržištu, na pijacama. I sada ih imamo, sada imamo to mleko. Ja i moj kolega, profesor Aiden, smo napisali knjigu o tome. Znači, borimo se trenutno sa opštinama da naprave hleb bez glutena i da ga prodaju. I to sa velikim subvencijama. To je da smanje ceni i da ga prodaju samo da bi pomogli na društvenom faktoru, kao društvena pomoć sa osobama sa autizmom. I oni su to uradili. Sada smo promenili vakcine i konzervanse u vakcini u Turskoj u odnosu na 10 godina. I ja sam bio taj koji se borio za to na TV-u, u novinama. Tada su me pozvali, tada su me zvali neprijateljem zdravlja u mojoj zemlji jer sam govorio da treba da se promeni vakcina. Nisam protiv vakcina, ali želim vakcine bez otrova u sebi. I bilo je veoma lako Turskoj to da uradi, zato što smo imali. Mi smo u prošlosti imali, pre nego što smo počeli da kupimo od Amerike, imali smo samo centar za pravljenje vakcine, jedan kod nas, drugi postoji u Parizu. Bila su ta dva, ali smo ih zatvorili. Pa to je neko objašnjenje sa strane kapitalizma, a ne društvenog. Zato što je jeftinije ovako, verovatno. I trenutno se borim da dobijemo neke tretmane koje vlada plaća.
I zbog toga sam juče pričao da je Srbija pionir u tome što pomaže ovoj deci. I samo Srbija to radi, jedina na svetu. Cem, imat ćemo priliku posle da imamo raspravu o tome sa Ninom i tada ćemo nastaviti sa raspravom. Da, radujem se tome. Vidimo se kasnije. Budi uključen. Prijetno.